youtuberima. Danas sam Elpijesta, pa i danas ću vam pokazati da ovo će mi biti verovatno nova spota. I danas ću vam pokazati što sam napravila od gumica. Čekajte. I važno je vijesti, napokon sam, izvinite što dugo nisam snimala. Telefon mi je bio u Grčkoj kod brata. Nisam mogla da snimam, ali sada mogu i da, izvinite što kasnim dosta dugo. Pa da vam pokažemo što sam napravila od gumice. Čekajte. Ok, dosta čekanja. Devojčicu. Ok. Ima nekakvu vrstu, vidite, lepa je. Razla se mi je dosta dugo. Savijaju se noge. Vidite. I ovako. I u komentare mi recite šta mislite šta je ovo. Šta mislite šta je ovo. I onaj kad pogodi, ja ću mu dati like na svaki video. I da, i preporučit ću ostalima da ga gledaju. Dakle da. I ako pogodite, naravno, u komentare pogodite. A ja ću u sljedećem delu, ako niko ne pogodi, zapravo ja ću sljedećem delu reći ko je srećnik i pobednik. Dakle, ako neko ne pobedi, nema ljutnje, a ako neko pobedi, ne znam šta će. I htjela sam da vam pokažem šta sam dobila skoro za rođendan. Bio mi je juče. Dakle, da. A sada ću vam pokazati stvari. Vidite zbog okretnog pozadina sada. Pozadina mnogo lepa i koristit ću je. Ok, prvo što sam dobila jeste ovo. Ovo. Sada sam kod kuće ostavila i mnogo lepo miriše. Ok. Sada sve već stvari su mece i kukita. Mogu da se pokazam. Sada ću vam preći na još neke stvari. Dobila sam ovaj lep lak. Moja mu je savršena. Evo, pokazat ću vam, koristila sam na prstima. Stvarno je dobra. Samo jedan sloj sam stavila i savršeno je bilo. Naravno, da sam ga skupili, ovaj lak, mislim da se ne zna, ali preokradu. Sada spremimo. I sad čekajte dok raspremimo sto. Ok, spremila sam kako sam mogla. Dakle, pozadina, osvjetljenje je sve savršeno. I ne zaboravite komentare da probate da pogodite šta je ovo. Da li je devojčica ili nešto drugo, ja neću sad da vam govorim. Dakle, pogodite u komentarima. Napravo, dosta mi je dugo trebalo da napravim. Znam da nije baš lepa, ali dosta mi je dugo trebalo da je napravim. Pa, ne zaboravite da pogodite. I vidimo se u sljedećem videu i doviđenja.